Lepo je igrati u Užicu, drago mi je da smo ovde i da smo ipak igrali jednu dobru utakmicu. Užice je zasluženo slavilo, zaista igrali su jako dobro i motivisano prve dve četvrtine, dok smo mi shvatili da će utakmica otići u neizbežan poraz, onda smo se skupili, uneli neku energiju, mnogo jače smo igrali odbranu, požrtvovano, ubacili smo neke bitne šuteve, prišli smo na jednu dobru razliku, mogli smo i da preokrenemo, ali onda smo napravili par tehničkih grešaka, koraci jednom, drugi put ispustimo loptu i opet smo bili na napad ili na loptu da bar izjednačimo